Vera, hvala još jednom na ovom uključenju. A celog jutra pratimo naravno situaciju u ugroženom području. U proteklu noć butni su proveli žitelji u opštinama Kladovo, Negotin i Majdanpek. Bujica je srušila most između Negotina i Kladova. Kako je ovog jutra? Da li su svi ljudi u toku noći evakuisani? Ponovo uključujemo koleginicu Draganu Svetirovski, koja je na Đerdapskoj magistrali između Tekije i Donjeg Milanovca. Dragana, još jednom dobro jutro. Evo, vidimo iza tebe i nove odrone. Dobro jutro. Dobro jutro, počela je kiša ponovo ovde u okolini Tekije, a došli smo ovde na samu magistralu da vam pokažemo kako izgleda jedan od odrona. Ima ih na svakih 150 do 200 metara. Nešto što, evo, možete i sami da vidite kako izgleda. Mnogo je materijala sa brda spušteno dole na sam kolovoz. Treba biti oprezan ovde. Nema saobraćaja trenutno. Međutim, formirala se noćas jedna kolona putnika. Vidimo da tu ima najviše Italijana i Rumuna. Ima doduše i naših registarskih oznaka. I sada policija, koliko primećujemo, izgleda da vraća te ljude iz pravca Tekije ka Donjem Milanovcu. Te kažem, treba biti oprezan. Sa jedne strane se nalaze, dakle, stene. To je i ta magistrala tako izgleda godinama. Kažu ovde da nema zaštitnih mreža, tih nekih 40 kilometara, i godinama apeluju da se magistrala Dunavska sredi, odnosno Đerdapska. Sa druge strane, moje leve strane, je korito Dunava. Dunav je jutros izuzetno miran, mada na nekim deonicama nosi veliku količinu materijala, drveta pre svega. Šta da vam kažem u ovom trenutku? Kiša počinje ponovo da pada, mi ćemo se vratiti do Tekije da vidimo kako sada kreću ljudi, ne samo oni koji su se evakuisali, neki se vraćaju da bi mogli da spasu ono što se spasiti može. Pa ćemo se u toku dana još čuti. Dragana, još jednom hvala na ovom uključenju. Naravno, pratit ćemo i dalje situaciju u ugroženim područjima. Videli smo kako je protekla noć i kako je jutros na području Kladova. Izlivanje reka, pokretanje klizišta i odrona, proglašenje vanredne situacije u Kladovu na teritoriji opštine Negotin očekuje se i u Majdanpeku. Šta se zapravo dogodilo? Da li je moglo da se spreči ovakva situacija izazvana bujičnim rekama? Ovoga jutra naš gost Stanimir Konstadinov, stručnjak za bujice i profesor Šumarskog fakulteta u Beogradu. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. E, baš stručnjak za bujice u ovom trenutku, naravno, neophodan. Videli smo, naravno, tokom celog jutra i pratimo situaciju šta se dešava i kako je na području Kladova. Šta se zapravo dogodilo, odnosno kako je došlo do ovakvih razmera? Pa vidite, glavni razlog što se dešavaju ove bujične poplave u Srbiji od maja meseca pa na ovamo, praktično cela Srbija je zahvaćena, to je prvo ekstremno velike količine padavina sa velikim intenzitetom. I drugo, znači mi to možemo uzroke da podelimo u dva dela. Prirodni, znači to su ekstremne padavine. Dalje, stanje zemljišnog pokrivača i uopšte način korišćenja zemljišta u tim slivovima, koji su vrlo nepovoljni. I drugo, antropogeni činioci. To antropogene činjenice možemo opet da podelimo u dve grupe. Jedni su nečinjenje. Znači, posljednjih 25 do 30 godina potpuno je zanemareno u Srbiji uređenje bujičnih tokova i zaštita zemljišta od erozije. Posle Drugog svetskog rata mi smo u Srbiji imali velike akcije na uređenju bujičnih tokova, na zaštite od erozije. I tada je bilo verovatno posle toga velikih padavina, a nije bilo ovakvih problema. Pa bilo je padavina sigurno, samo tako velikih šteta nije bilo. Znači da su bile uređene? Puno se radilo, 50-ih, 60-ih, 70-ih godina. Mi smo bili jedna od zemalja za primer. Tada su slati naši stručnjaci na specijalizaciju u Sjedinjene Države po Evropi. Formiran je čak odsek na Šumarskom fakultetu za zaštitu od erozije i uređenje bujica, koji se sad zove ekološki inženjering. I stvorili smo, kadrovska baza je stvorena. Stvorene su, znači, finansijska ulaganja su bila znatno veća. Posljednjih 25 do 30 godina, kažem vam sad, to je potpuno ili vrlo potpuno izostalo, ne mogu da kažem, ali vrlo mala su ulaganja. Evo primjer.
Poslednjih 7-8 godina u Srbiji za protiverozine radove se ulaže 100 do 800 hiljada evra godišnje. A po našoj proceni treba barem 15 miliona evra godišnje se ulaže. Austrija, koja je veličina otprilike kao Srbija, ulaže za uređenje bujice i zaštite od erozije 60 miliona evra godišnje. E sad da se vratimo mi na situaciju u ovim područjima. Samo za 24 časa palo je 155 litara kiše po kvadratnom metru. Naravno, kao što smo čuli u izveštaju Republičkog hidrometeorološkog zavoda, kažu to je količina padavina koja padne otprilike za 3,5 meseca. E sad, da li je to i jedino to uzrok ove poplave ili je moglo nekako da se spreči? Poplave bi se verovatno desile kad je ovoliko kiše palo i da su izvedene ovi protiverozni radovi o kojima ja govorim. Jer odbrana od bujičnih poplava je samo prevencija. Nema vremena za organizaciju odbrane kao kod velikih reka. Jer kad padne kiša, odmah je poplava. Ove bujične u suštini jesu problematične i one prave poplave, a ne velike reke. Imamo u Srbiji 12.500 bujičnih tokova registrovanih, južno od Save i Dunava. Znači, to je vreba svakog trenutka. Ali šta se desilo? Znači, pala je ova velika kiša na zemljište koje je već zasićeno vodom. Mi imamo praktično padavine od sredine aprila skoro svaki dan po Srbiji. Da, neprestano. I zbog toga se desilo ovakav veliki proticaj. Oni bi bili znatno manji i posle takvih padavina da je stanje u slivu uređeno. Da je uređeno na način kako mi preporučujemo. Znači, treba da se promeni... Dakle, bile bi poplave, ali ne ovolikih razmera. Mi imamo studije za poplave koje se desile ranije godina, gde je recimo zabeležena poplava u jednom slivu 149 metara kubnih u sekundi je bio proticaj. Posle izvođenja protiverznih radova, znači, sa takvom kišom desilo bi se 75 metra kubnih u sekundi. Znači, prepolovljeno automatski, manja opasnost od poplava. Znači, štete bi se desilo. Primer je paradigma ovih poplava je slučaj u Krupnju, gde je za dva dana palo 390 milimetra. To je bilo u majskim poplavama. To je u majskim poplavama. I gde je grad Krupanj bio napadnut sa 4 bujična toka, tako se sastoji u samom gradu, i nastale su velike štete. Ali da je tamo su sve te vodotoci bili regulisani u donjim tokovima, ali u samim slivima nije ništa bilo preduzeto za smanjenje mogućnosti tog brzog oticanja, koncentracija vode i tako dalje. Tako da izostali su potrebni protiverozni radovi u slivima i to je još povećalo taj proces. Mi smo uradili studiju koja pokazuje da jedan bujični tok imao proticaj koji se pojavljuje jedanput u 6.000 godina. Znači, morala je da se desi poplava, ali bilo bi znatno manje. I drugo, ja kad sam govorio o antropogenim faktorima, nisam dovršio. Imamo takođe, znači, prvo je bilo nečinjenje, a drugo je bilo pogrešno činjenje. Kako reče jedan naš kolega sa Šumarskog fakulteta, profesor Ristić, u jednoj od emisija, u Srbiji vlada urbanistički haos. Znači, grade se kuće i ostali objekti u plavnoj zoni. To jeste. U plavnoj zoni je ono gde se nikada nije smelo i gde nije... I naši stari tamo nikad nisu gradili. Nego tek poslednjih otprilike 15 godina se to javlja i to kažu, to prijavljuju i pričaju o tome mnogi stanovnici koji žive uz reke. Pa mi smo to rekli u Krupnju, da je jedan od bitnih razloga. Samo ćemo na trenutak da prekinemo razgovor. Kako funkcioniše hidrocentrala Đerdap, to je ono što nas zanima takođe ovoga jutra. Ljiljana Milicanović, zamenik direktora za proizvodnju, nam se javlja ovoga jutra. Ljiljana, dobro jutro. Ljiljana, da li nas čujete? Ne, ili imamo Ljiljanu na vezi? Ne, pokušat ćemo kasnije, nastavit ćemo mi sada razgovor. Dobro, pričali smo, rekli ste koji su prosto uzroci koji su doveli do svega ovoga, da poplava nije mogla da se izbegne, ali bi bilo u manjim razmerama. Evo i ovoga jutra nam se javio iz Banata kolega, pa je imao jedan prilog. Ljudi su se žalili, na primjer, da se baca smeće, granje i da se to ne čisti. Onda kažu, krive jedne druge, naravno, kao što je to situacija. Komšija je trebao to da očisti jer je on zadužen za to, on je kriv i tako dalje. Koliko to ima uticaja? To ima ogromno uticaja. Mi smo radili studiju za beogradske opštine, studiju odbrane od bujičnih poplava pre 8-9 godina.
I Beograd, pored Save i Dunava, ima još 189 vodotoka na svojoj teritoriji. Verujete li, nismo našli ni jedan od tih manjih vodotoka da nije zatrpan smećem. Obavezno, gde je neki propust, neki mostić, tu se odbacuje smeće. I normalno, i kad dođe i manja voda, ne mora da bude neka velika, onda ona mora da se izlije i da se desi poplava. Takođe, urađene regulacije koje su, one se ne održavaju. To je isto važno. Vi znate, svaki objekat koji se izgradi, on ako se ne održava, on se samo od sebe urušava. I kuću, ako ne ulažemo njoj, ako ne održava, ona bi se srušila. Znači, i ono što je nekad izgrađeno, to nije održavano posljednjih 20-25 godina. Da. Tako da i to je problem. E sada, ima li rešenje i koje je rešenje za, evo, upravo ove sada najugroženija područja, Negotin, Kladovo i Majdanpek čak? Pa dobro, rešenja ima. Prvo ova kratkoročna, znači to mora tamo da se raščiste ta korita, da se propušta vode, da neke sad, ako se ostavi to kako je, i manje kiše kad padnu, bit će poplav. Znači to moraš hitno da se raščisti, da se ta korita koliko toliko osposobe da prime određene veće proticaje. No, mora da se traže trajna rešenja. Znači, mora da se rešava problem od tamo gde se on, gde počinje, u slivovima. I to se rešava tako što se mora prvo sada, pošto, kažem, izostajali su neke akcije konkretne ovih posljednjih 20-25 godina, mora da se napravi prvo strategija. Drugo, mora da se povećaju finansijska ulaganja u tu oblast, zaštite od erozije i uređenja bujica. Jer odbrana od bujičnih poplava jedino je preventiva koja se sastoji u zaštite od erozije. I onda svemu tome da dodamo da se zabrani gradnja tamo gde je zabranjeno, jeste, da se napravi urbanistički red. Tako je plan, da se redovno održavaju u smislu... Izgrađeni objekte se održavaju. I da komšiluk ne baca smeće. I jedno moram da naglasim. Mora da se promeni zakon o vodama koji je donet pre 4 godine. Mi smo to uputili takve predloge svim relevantnim faktorima u Srbiji, od predsednika Republike do direktora javnih preduzeća. Šta je to što treba da se promeni? I treba da se promeni u mnogo čemu. Ali ključno mora da se promeni jedan član, onaj član 23, koji govori da podeljene su vodotoci u Srbiji na dve kategorije. Prva kategorija stotinak većih vodotoka i druga kategorija to su svi ostali vodotoci. Za prvu kategoriju je nadležna po sadašnjem zakonu Republika, odnosno država Srbija, a za ostale vodotoke i druge kategorije, a rekao sam da ih ima bar 12.500 minimum, nadležne su lokalne samouprave koje nisu osposobljene ni finansijski, ni kadrovski da to rešavaju. U svim državama, čisto kapitalističkim, ajde da kažemo Sjedinjene Države, Austrija, Francuska, znači, zašto od erozije uređenja bujičnih tokova, to je državni posao. E, ja se nadam da... I to mora da se promeni. E, sada, meni, nažalost smo morali sve ovo da doživimo, mnogi da prežive, da bi se desilo možda nešto, što vi kažete, da bi se promenilo, da bi došlo do tog uređenja. Ajde sad za početak prvo da se pomogne svim tim ljudima i konačno se završi... da se završi situacija sa poplavama u Srbiji. Hvala najlepše što ste bili naš gost ovoga jutra. Hvala što ste me pozvali. Samo vi sedite. Dakle, profesor dr. Stanimir Kostadinov, stručnjak za bujice i profesor Šumarskog fakulteta u Beogradu bio naš gost. Nastavljamo na istu temu. Šta treba očekivati narednih dana? Kako će se ponašati reke u Srbiji? Reći će nam Goca